Fudbalski stadion 12. april fudbalskog kluba Jednota i Šida bio je mesto susreta 10 ekipa fudbalera koji su igrali 8. i 9. kolo za mlađe pionire Sremska Mitrovica Šid. Inače, utakmice ove lige igraju se na terenu Bane Ivanović u Sremskoj Mitrovici, a svaki susret je i prilika za druženje i upoznavanje dečaka koji kroz zajedničku ljubav prema ovom sportu stasaju u prave fudbalere. Na stadionu Jednote mi kao domaćini dočekali smo 10 ekipa. Deca su bila prezadovoljna, rezultat je bio u drugom planu. Mislim da su ovi dečaci današnji pobednici i mi kao organizatori smo zadovoljni, ekipe su došle, lepo je vreme, teren je po mom mišljenju idealan za igru, tako da smo sve onako ispunili smo neka naša očekivanja. Rezultati su, bilo je dosta gola, lepih akcija, ne, moram da pohvalim dečake, stvarno su se trudili i zasluženo su neki pobedili, neki su tugovali, neki se radovali, ali to je sport, to je fudbal. Idealne vremenske prilike pogodovale su organizatorima i učesnicima ovog sportskog događaja. Naredne nedelje u Šidu će se odigrati derbi mlađih pionira fudbalskih klubova Radnički i Jednota, čime će biti završen jesenji deo sezone.